Pazite, kad neko nešto radi, radi radi Allaha. Radi radi Allaha. Nauči se kad nešto radiš i onome koga pomažeš. Kad dadneš, zaboravi to. Zaboravi da se to djelo uradio. Ne traži nikakvu nadoknadu za to što si uradio. Dao si, dao si. Pomogao si, zaboravi taj vid pomoć. Zaboravi da nema ljudi, da nema stvorenja nikako. Ti gospodar. Ti gospodar. Znači nikakvu blizinu, nikoga blizinu, ne traži blizinu nikoga osim gospodara nebesa i zemlje. Jer pazite, danas su ljudi vezuju svoju sreću za stvorenje, za pojavu. Onda kada toga nestane, kada to propadne, znači ljudi ostanu bez navodne smutne te svoje sreće. Međutim, kada čovjek veže svoje srce za Allah, pazite, kad sreću vežeš za Allah, ne možeš da se razočaraš.